Dobroveče, poštovani gledalci. Počinje Hronika Pirotskog okruga na dlanu za petak 24. januar. U Pirotu je već sve u znaku predstojećeg 8. sajma Pirotske peglane kobasice koji se ovog vikenda održava u Hali K, dakle sajam sutra i u nedelju. Svečano otvaranje sutra u podne. Brojni gosti stižu u Pirot ne samo iz Srbije nego i susednih zemalja. Između ostalog u Pirotu je i jedan od čelnika Novosadskog sajma, Dragan Čanadžić. On je gost večerašnje Hronike. Mi smo i danas posetili jednog od proizvođača Pirotske peglane kobasice i jednog od učesnika ovogodišnjeg sajma i time zatvaramo i završavamo ovaj jednonedeljni serijal. O svemu tome do 19 sati, ovo su vesti dana. Sve spremno za 8. sajam Pirotske peglane kobasice. Zbog gripa smanjen broj dece u vrtićima. Karatista Uroš Mijalković na turniru Premier Lige u Parizu. Popust za nezaboravan spust. Zato što znamo koliko vam je ovaj odmor važan. Spuštamo cene putnih osiguranja do 29. februara 2020. Za više informacija posetite dunav.com ili pozovite 0800 386 286. Dunav osiguranje. Prijatelj ostaje prijatelj. Sve je spremno za 8. sajam Pirotske peglane kobasice. Sutra i u nedelju kapije sajma u Hali K otvaraju se u 10 sati. Svečano otvaranje je sutra u podne. Najveća gastroturistička manifestacija u Pirotu, a dan u oči sajma pun je obaveza za organizatore, ali i za članove komisije. Poslednje pripreme za najveći gastroturistički događaj Pirota privode se kraju. U Hali K postavljaju se štandovi, a komisija koja ocenjuje peglanu kobasicu predano radi na izboru najboljih. Ovo je manifestacija koja promoviše naše brendove, ali i ukupnu turističku ponudu grada Pirota i našu lokalnu gastronomiju. Mi smo juče počeli sa tim osnovnim pripremama oko hale, postavljanje tepih, podlogi i ostalo. Danas također završavamo sve. Da, mogu izlagači negde između 18 i 20 časova da svoj deo izlagačkog prostora opreme, spreme i da sutra između 7 i 8 kada dolaze bude sve spremno. Dakle, postavljaju se štandovi za vinarije, mlekare u oko hale kao i svake godine proizvođači Pirotske peglane kobasice. Velika zahvalnost svim onim ljudima koji se ne vide, a to su upravo ovi ljudi iza mene koji nam pomažu da sve to spakujemo onako kako treba, a da naravno posle sve to i raspakujemo i oslobodimo halu i da završimo još jedan 8. sajam Pirotske peglane kobasice. Zlatkov napominje da je jedna od najvećih vrednosti ovog sajma i uspostavljanje poslovnih kontakata koji su važni za dalji plasman ovog delikatesa. Sajamske će cene biti, to je jako interesantno, bit će lepo vreme, ljudi se druže, razmenjuju iskustvo, upoznaju neke nove prijatelje, neka nova poznanstva i poslovnu saradnju, tako da svi treba da iskoriste ovaj sajam upravo za te stvari. A mi smo tu da sve to organizujemo, spremimo i da Pirot promovišemo na najbolji mogući način. Pred rad komisije završena su sva neophodna testiranja i ispitivanja uzoraka Pirotske peglane kobasice od 40 izlagača. Uzorci su ispitani na Veterinarskom institutu u Nišu i svi su mikrobiološki ispravni, a svaki proizvod imaće svoj QR kod. I poslednjeg dana pred sajam zabeležili smo rad komisije koja treba da izabere najbolje na ovogodišnjem sajmu. U ovom prvom momentu možemo samo kažemo spoljni izgled kako izgleda praktično, jer tek počinjemo sa ocenjivanjem, jer je to stvarno težak posao. Pogotovo što svi smatruju da su njihove kobasice najbolje. Mi ovde cenimo više elemenata, imamo parametre koje upoređujemo i pokušavamo da damo pravu meru onog što mi subjektivno mislimo. Ne znamo čije su kobasice, znači pod šifrom ide i sada je na nama, ovo je 5-6 sati ćemo provesti ovde da 40 kobasica probamo, da vidimo i da donesemo, nadamo se, pravilnu odluku. Osim proizvođača peglane kobasice, na sajmu učestvuje 30 vinarija i 100 toliko proizvođača sira i kačkavalja kao izlagači suvenira i proizvoda domaće radinosti. Cena ulaznice, kao i prošle godine, iznosi 200 dinara. Organizatori sajma su turističke organizacije i udruženje proizvođača Pirotske peglane kobasice. Generalni sponsor je Jelen Pivo, a pokrovitelj Grad Pirot. Promotor ovogodišnjeg sajma je poznati glumac Boris Milivojević. Na sajmu će biti i glumac Marko Gvero, prošlogodišnji promotor i književnik Dejan Stojiljković. Posetioci će zabavljati i grupa Kal. U vreme održavanja sajma, Takovska ulica od skretanja za Ustaničku do ulice Kragujevački oktobar biće zatvorena za saobraćaj.
40 proizvođača pirotske peglane kobasice ove godine učestvuje na sajmu, a porodica Savić pravi je primer da se proizvodnja i pravljanje pirotske peglane kobasice prenosi s kolena na koleno. Sa Milanom Savićem, jednim od učesnika ovogodišnjeg sajma, razgovarao je danas kolega Borivoje Petrović. Dasci je uzorak koji će biti na štandu 36. Nismo u radionici, ali jesmo u domu, pa ću ovog puta reći mladog domaćina Milana Savića, ali još jedan dokaz da se peglana kobasica prenosi sa kolena na koleno i meni je drago da eto na kraju ovog serijala dan pre sajma predstavimo i jednog mladog proizvođača koji je eto krenuo i očevim stopama i nastavlja neku tradiciju. Milane, dobro jutro i hvala što govoriš za naš program. Dobro jutro svima i hvala vam što ste došli. Evo ovako, vi ste ovde blizu, neću da otkrivam ulicu, ali blizu Hale Kej, da li je sve spremno, imali dovoljnih količina, neki se žale, visoke temperature, možda nije idealna godina za pripremu peglane, kako stoje stvari kada je vaša firma, da kažem, MM u pitanju za ovaj sajam? Pa, u principu, vreme jeste u startu omelo proizvodnju peglane kobasice. To je negde, ranije smo počinjali početkom novembra u taj proces. Sada smo krenuli negde krajem novembra, baš zbog tih visokih temperatura. Samo nas je ubrzalo u proizvodnji da sve ono što radimo i što stvaramo radimo što brže da bi imali pravi proizvod, tako, postavljam, tako, za sve one koji vole, da. Imali dovoljni količina, sutra sajam, dva dana, mada znam da to ne radite samo za sajam, ali eto, taj sajam je lep povod za okupljanje. Tako je, tako je, tako je. Opet i taj sajam znači i za nas i za Pirot. Na sajmu se proda dosta peglana. Što se tiče količina, mi smo pripremili nešto po iskustvu iz prethodnih godina. Nadam se da će da bude potražnja još veća. Uvek idemo i sa logikom da bude malo više. A koliko se prilagođavate ukusima kupaca, ili je to ono standardan recept koji se ne menja godinama, ili ipak osluškujete šta kažu, pa traže manje ljutu, više ljutu, pikantniju, ne znam kako se to već kaže? Što se recepta tiče, to najviše je zaslužan moj otac, koji peglanu proizvodi, nasledio je isto kao što ja nasledujem od njega, nasledio je on od svog oca. I do recepta je stigao on godinama pokušavanja, menja recept ove godine ovako, sledeće ovako, i došao je do te neke recepture koju zadnjih 10 godina ne menjamo. Svako ima svoj tajni sastojak, ali eto, koje meso, šta je ono što je osnova vašeg proizvoda? Mi stavljamo otprilike u pola-pola kozije i juneće meso. I to je nešto što uopšte ne menjamo godinama. Da li su tu negde važne i nagrade? Ja uvek kažem, nije ovo nadmetanje, jeste pravi sajam, prilika da se ljudi sretnu, mnogo turista, ali je li bilo nekih nagrada, koliko to može da utiče na prodaju? Mi smo generalno dobili prvu nagradu 2013. godine, treće mesto je bilo u pitanju, i 2018. godine takođe treće mesto. Pa vidite ovako, nijanse su u pitanju. Ja sam jednom prilikom imao priliku da prisustujem ocenjivanju. To su decimale u pitanju ko će da bude u prva tri mesta. Tako da je to stvarno i malo i sreća, i
nadam se da ćemo i ove godine da budemo u sam vrh. Jasno. Da otkrijem gledaocima, Milan je jedan zaista mlad, ambiciozan čovek, pri kraju je fakulteta, radi u pizzeriji, ni tomu nije teško, evo ovaj porodični biznis ovde, pa želim da te pitam, rekao sam već da se ne ponavljam, drago mi je što ima mladih ljudi, koristiš li ove društvene mreže, prodaja, kako to ide, budući ekonomista, budući menadžer, koristi li ste savremene tehnologije? U startu jesmo koristili, ali vremenom steknete stalne mušterije koje se javljaju, koje i oni sami prenose drugima, pa i njih pridobijamo, tako da smo se malo stišali zbog količine... Jasno, ne može da se postigne. Rekao si, sajam je učinio mnogo, juče smo imali jedan prilog zaštite geografskog porekla, čini mi se da ima pomaka, a imali dovoljno materijala, imali stočnog fonda, čini mi se da je tu negde sve teže obezbediti kvalitetno meso, a znamo da je peglana delikates. Pa, što se kvaliteta tiče, to i dalje ima, ali stočni fond je sve manji i sve je teže da nađete meso za to, za peglanu kobasicu. Nadam se da će ljudi da pokrenu opet čuvanje stoke. Nadam se da će i opština da pripomogne tim ljudima što više može, da bi mogli da zaokružimo tu proizvodnju i da to nastavimo dalje da radimo još dugo godina. Jasno. E sad, poštovani gledoci, štand 36 je tim MM, ja pretpostavljam od Marijan i Milan ili kako već, ali odom delovalo mi je francuski, ali ova sjajna etiketa je u stvari iz domaće vinarije, crno, roze, belo vino. Milane, na istom štandu, malo vas je da bi sve to bilo organizovanije uz ovaj delikates, moći će da se proba i ovo sjajno vino. Naravno, to je prva registrovana vinarija u Pirotu. To smo otac i ja došli na ideju pre dve godine otprilike. Ovo zbog povećanja prodaje, povećanja posla, imali smo i cilj da dostignemo taj nivo. Naravno, što se tehnologije tiče, to je zaslužan moj otac koji je završio poljoprivredni fakultet, tehnologije po struci, sve ostalo gde može da se pomogne, tu sam i uvek pomažem. Trudimo se da napravimo što kvalitetnije, što bolje vino koje možete da probate, naravno, na sajmu, da se uverite, i to je to. Eto, Dunja, štand 36 za ovo kratko predstavljanje. Ja sam se izveštio o ovoj reklami, neće biti pitanja iz studija, jer ja jedva čekam da probam ovu peglanu kobasicu. Kada pitam, Milane, uvek kažu, ljubav je najvažniji sastojak, a može li negde od ovog da se živi? To je krucijalno pitanje, ti jesi mlad, ovo je zaista veliko zadovoljstvo kada se vidi, ali može li negde i da se zaradi, da se jednog dana možda orijentiš i na ovaj posao kompletno? Za sada ne, za sada je sve to, tako reći, hobi, neki dodatan posao, dodatan novac koji uđe u kućni budžet, ali ako dođe do registracije, dođe do povećanja proizvodnje, mislim da bi moglo da... Zašto da ne? E pa, poštovani gledalci, eto, ovo je prednost mog posla, što ću ja odmah da probam, već sam se izveštio o onoj reklami, a vi dođite sutra na sajam, na subota, nedelja, hala Kej, očekujemo mnogo turista iz Bugarske, ali iz ostalih gradova Srbije, štand 36, pa probajte i ovo sjajno vino, meni je možda malo rano za vino, ali nije za peglanu. Dunja, toliko ovog jutra iz doma porodice Sahić. We'll be right back.
dakle, na sajam peglane kobasice stižu turisti, ali i stručnjaci iz Srbije i... Na sajam peglane kobasice stižu turisti iz Srbije, ali iz drugih zemalja, ali i brojni stručnjaci. Neki gosti su već stigli u Pirot, među njima i moj i vaš večerašnji gost, Dragan Čanadžić iz Odeljenja za ocenu kvaliteta Novosadskog sajma. Dobroveče, dobrodošli u Pirot i hvala vam na vremenu za ovaj razgovor. Vama još više hvala i izuzetno mi je drago što sam ovde. Da. Mi obično čujemo utiske pirotskih preduzetnika kada se vrate sa Međunarodnog novosadskog poljoprivrednog sajma i oni su već više od 10 godina učesnici ocenjivanja kvaliteta, dakle, tog dela novosadskog sajma. 81 medalja za pirotske preduzetnike u minulih desetak godina, dosta ih je bilo, a vi ste u toj komisiji koja ocenjuje kvalitet, odnosno u tom odeljenju. Šta je ono što je specifično za pirotske brendove kada govorimo o kvalitetu? Ja sam iz tog odeljenja koje ste pomenuli, ocene kvaliteta, evo sledeće godine, 2021. ću slaviti 25 godina, četvrt veka rada sa najkvalitetnijim proizvođačima, sa najkvalitetnijim ocenjivačima na jako lepom mestu. Novosadski sajam je zaista jedno predivno mesto za ono ko želi da radi. A najlepše u toj priči su upravo vaši proizvođači i ostali proizvođači koji se pojavljuju. Zašto? Zato što su to ljudi koji ne prezaju, ne boje se ničega. Zašto bi se bojali? Kako bi se bojao Novak Đoković svog kvaliteta? Zašto bi se onda oni bojali svojih peglenih kobasica, vina, pića, meda i ostalih proizvoda, kačkavalja, ne zaboravim slučajno, mlekarske proizvode. U svakom slučaju, znači, to organizuje naše odeljenje, a ocenjuju ocenjivači zaista svetskog glasa i kalibra. Sa kojim proizvodima su se istakli pirotski preduzetnici u minulih, dakle, desetak godina? Svakako tu su i brendovi neki naši koje ste već i vi sami pomenuli. Evo, naravno, on nekako mora da se kaže da ipak liderska pozicija pripada peglane kobasici, po kojoj je Pirot poznat stvarno nadaleko. Ne bi toliki Bugari dolazili ovde da nije kvalitet prisutan. Znaju ljudi za svoje novce šta će dobiti i pojavljaju se ovde u velikom broju, što me jako raduje. Ali tokom godina je bilo i mlečnih proizvoda, sireva, kačkavalja jako lepih, Pirotska škola je poznata po tome, međutim ne samo Pirotska škola, ovde ima i privatnih preduzetnika koji imaju jako, jako visok kvalitet i visoka priznanja. U komšiluku Pirota i Dimitrovgrad, odatle dolazi Stara planina mlekara, gospodina Zorana, koji je osvajao i šampionske pehare. Tako da iz ovog kraja se možeš nadati uvek kvalitetu i nikad nećeš biti razočaran. A mene lično raduje što će osim meda koji se već pojavljivo na Novosadskom sajmu, sada biti sve češće i vinari i rakijari iz ovog kraja koji se lagano bude, pojavljaju, sve su kvalitetniji, a to mora da raduje. E sada, da se samo kratko osvrnemo na peglanu kobasicu, dakle, u oči sutrašnjeg sajma, dakle, koji počinje sutra. Šta je ono što ocenjivači kvaliteta ističu kada je reč o ovom pirotskom brendu? Pa znate šta, kažu da, ja se sećam kad sam bio dečak, da sam jednom prilikom u mojoj majici pohvalio kupus koju je skuvala. Dete, pa hoćeš majku da obraduješ. A moja majka kaže, sine, dobra glavica. Znači, nije sebi isticala. Međutim, ovde nije samo po znacima navoda dobra glavica, odnosno kvalitetno meso u peglanoj kobasici, nego je tu i tehnologija izrade, nego je tu i izgled proizvoda, tu je i pakovanje proizvoda. Odmah se setim prijatelja mog Dalibora koji to pakuje kao da je parfem, a ne peglana kobasica. Tako da ima toliko stvari koje privlače mušterije. Zašto? Kad je kvalitet, kad je dobro spakovana, kad je sigurna sredina u koju dolaziš, a Pirot je takva zdrava sredina koja ima obezbeđenu posetu, što je jako bitno za svaku manifestaciju, onda je logično da i kvalitet bude kakav jeste, a to Novosadski sajam nikad u komisiji nije pozivao one koji vole da ocenjuju, nego one koji znaju, imaju kredibilitet za ocenjivanje. Znači, doktore, profesore, naučnike svetskog glasa i onda normalno takvi ljudi znaju da prepoznaju kvalitet koji ovi proizvodi ovde imaju i zato ima 81 medalja u zadnjih 10 godina. A bit će ih još. Bit će ih još, nadamo se, a mnoge od tih medalja su upravo za
peglanu kobasicu. Vi niste prvi put na sajmu u Pirotu, ovo je treći ili četvrti put da ste ovde u vreme održavanja ove manifestacije. Koliko je po vama značajno da za jedan brend kakva je Pirotska peglana kobasica održavanje i organizovanje jedne ovakve manifestacije i za očuvanje, ali i za još veću promociju? Izuzetno hvala na ovom pitanju što me posetili, da ne zaboravim slučajno one koji su za sad taj kvalitet i te medalje najviše zaslužni, osim naravno proizvođača, a to je ovo udruženje preduzetnika grada Pirota. Moj vrli prijatelj, jedan vrlo kvalitetan čovjek, gospodin Veroljub Mihajlović, znači ta saradnja između njih i nastup na Novoskom sajmu, kao što ovde ova manifestacija će uvek obezbeđivati dalji napredak mesta, znači obavezno se treba nastaviti s onim što se radi i još pojačavati, jer ćete uvek vratiti ono što je uloženo. Zašto? Zato što ti koji dolaze, ne dolaze slučajno. Oni svi imaju razlog zašto se ovde pojavljuju i zbog toga samo istrajati, dizati kvalitet, a granica je blizu, to je jako važno, Evropska unija je tu, ovdje za ćoška, Bugarska je u Evropskoj uniji. Tako da nije loše dobijati pluseve od Bugara, Evropska unija za to sigurno zna, doći će i oni koji su još finansijski jači, daće Bog, i to će značiti prosperitet za ovo mesto, zato samo ulagati u kvalitet, u proizvođače i u one koji to pomažu, i ja mislim da je to pravi recept za uspjeh. Rekli ste sad odlična saradnja sa opštim udruženjem preduzetnika Pirot, na koji način ćete razvijati tu saradnju u budućnosti? Pa evo, ja sam sada baš u funkciji dogovora i pregovora, sutra imamo neke razgovore i sa gradonačelnikom i sa predsjednikom komore i sa nekim privrednicima važnim. Novoski sajam je sad opet zacrtao drugu politiku, da se zna tačno kada se sa nekim sarađuje, postoji ugovor, potpisan, zna se ko su članovi udruženja ili oblika nekog organizovanja, ne mora biti samo udruženje proizvođača, može biti lokalna samouprava, neko ko je nosilac saradnje sa sajmom. Da se taksativno zna ko su ti proizvođači, znači, što kažu, transparentnost. Ajde i tu transparentnost da pokažemo. Ne bojimo se mi, imamo kvalitetne učesnike, mi smo poznati kao organizacija koja radi po pravilnicima, znači nema kako ja hoću, nego kako je zacrtano, i to obezbeđuje da kvalitet bude adekvatno nagrađen i da ti koji su vidjeli da su pošteno ocenjeni, dođu pošto su zadovoljni i sledeće godine ili druge, a onda se tako stigne do 80, 180, 280, 800 i tako dalje nagrada. I za kraj još jedno pitanje. Kakva je pozicija, po vašem mišljenju, pirotskih brendova na gastronomskoj mapi Srbije? Nemojte, baš zato kažem, ulažite u te ljude, ulažite u te proizvode, jer već sad imate dobru poziciju, a imat ćete još bolju, zapamtite, kvalitet nikad nije bio pogrešan pravac kretanja. Hvala mnogo na ovom gostovanju i na vremenu za ovaj razgovor. Bilo mi je izuzetno zadovoljstvo. Od početka godine pirotska policija uhapsila je 4 osobe osumnjičene za krivično delo neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga, saopšteno je iz policijske uprave Pirot. Svi osumnjičeni su uz krivične prijave privedeni u više javno tužilaštvo u Pirotu. Sudija za prethodni postupak odredio im je pritvor do 30 dana. Iz policijske uprave Pirot navode da je tokom prošle godine na području ove policijske uprave procesuirano 112 osoba osumnjičenih za neovlašćenu proizvodnju i stavljanje u promet opojnih droga ili neovlašćeno držanje opojnih droga. U 2019. godini navode zaplenjeno je više od 19 kg raznih vrsta narkotika, najviše marihuane. Oduzete su i manje količine heroina i kokaina i oko 500 tableta sa liste psihoaktivnih supstanci, navodi se između ostalog u saopštenju policijske uprave Pirot. Zbog pojave gripa u Pirotskom okrugu osetno je smanjen broj dece u predškolskoj ustanovi Čikajova Zmaj. Prema rečima direktorke Milke Colić, od 1470 mališana danas je u vrtićima bilo tek nešto više od 500.
I za predškolski ustanove Čikeva Zmaj je još jedna uspešna godina. Sve planirane aktivnosti i investicije su realizovane. Svakako najznačajnija je rekonstrukcija vrtića Prvomajski cvet, koji će opet biti jedan od najmodernijih i najlepših vrtića u Srbiji. Proširili smo objekat za 400 kvadrata i radovi su završeni. Ovog meseca i narednog februara, naravno, očekujem da opremimo sa nameštajem, da oplemenimo te prostorije, da mogu naša deca da uđu u 4 nove radne prostorije i da počnemo sa radom sa decom. Inače, sve drugo što smo i planirali završeno je u toku leta. Proširili smo i vrtić Bambi za 100 kvadrata, to su već dve radne prostorije za jaslice. Asfaltirali smo dvorište ovde u vrtiću Lane i Bambi. Bila je potpuna rekonstrukcija vrtića Zmaj, završili smo podove, zidove, stolariju smo promenili. Tri grupe dece su zbog radova u Prvomajskom cvetu preseljene u školu Dušan Radović iz bezbednosnih razloga. Direktorka očekuje da se deca u rekonstruisani vrtić vrate već posle zimskog raspusta. Inače, predškolska ustanova Čikajova Zmaj već realizuje plan za ovu godinu. Ono što je aktuelno je pojava gripa u Pirotskom okrugu, pa i u vrtićima sada mnogo manje dece. Medicinske sestre rade trijažu kako se virus gripa ne bi širio. Januara meseca baš imamo veliki pad dece. Njih trenutno imamo preko 1470 deteta, a danas samo 500 njih je trenutno u vrtiću. Znači, grip je epidemija, čak se javljaju roditelji čija deca nemaju grip, ne žele da ih dovode, da ne bih eto došlo do toga da se neka deca ne razbole. Predškolska ustanova Čikajova Zmaj u ovoj godini obeležava veliki jubilej, 100 godina postojanja i rada. S tim u vezi bit će mnogo programa i aktivnosti. Vek postojanja Pirotske predškolske ustanove, naravno da ćemo da obeležimo jednom velikom manifestacijom koja će da se održi u domu vojske. Posle toga imamo još jedan veliki skup i manifestaciju Zmajevi preškolci na trgu našeg grada. Radimo na monografiji, izdaćemo i monografiju od 2010. do 2019. godine, taj period našeg grada sa decom. Mnogo toga imamo, prestoji nam i ovaj kamp koji već najavljujemo celu godinu u Prvomajskom cvetu. To je nešto novo što drugi nemaju, biće tu ekoloških aktivnosti. Predškolska ustanova Čikajova Zmaj će u ponedeljak po tradiciji obeležiti i Svetog Savu. Rezanje slavskog kolača je u vrtiću Prvomajski cvet od 18 sati. A zbog proglašenja epidemije afričke kuge divljih svinja na području i delovima dva lovišta na teritoriji Pirotskog okruga, Vidlić i Ponišavlje, pojačane su biosigurnosne mere. Analizirani uzorci uzeti od 26 jedinki divljih svinja odstreljenih prethodnog vikenda negativni su na afričku kugu svinja i trihinelozu, izjavio je za našu televiziju Ljubiša Stanković, upravnik lovačkog udruženja Ponišavlje. I stručnjaci veterinarske klinike Pirot uzgajivačima domaćih svinja preporučuju pojačane sigurnosne mere. Po proglašenju epidemije afričke kuge svinja na našoj teritoriji po preporukama nadležnog ministarstva i okružnog štaba za vanredne situacije, intenzivno se prati i primjena biosigurnosnih mera kod individualnih proizvođača domaćih svinja. Dr. Dejan Živić, direktor veterinarske klinike Pirot, kaže za televiziju Pirot da je potrebno poštovati preporuke jer je reč o ozbiljnoj bolesti. Dezinfekcija skoro nepoznata u našim kod naših ljudi koji čuvaju svinje. Sada apelujemo na ljude da pojačaju aktivnosti što se tiče dezinfekcije, znači postavljanje dez barijera na ulazu, sprečavanje ulaska drugih ljudi u oborima, pogotovo lovaca, znači lovci koji idu u lov nisu poželjni u objektima gde se čuvaju svinje. Posebno delo da imaju za ulazak u obor, znači kad uđu oblače to delo, kad izlaze vraćaju to delo i vrše dezinfekciju obuće i odeće. Temeljna dezinfekcija i primjena ostalih sigurnosnih mera su jedini način koje uzgajivači mogu primeniti u cilju prevencije. Svakako je dobra stvar ako prestane da se i kod divljih svinja pojavi afrička kuga svinja. Svesni smo, mnogo puta smo unazad pričali o kakvoj virusnoj bolesti se radi, s obzirom da terapije nema, vakcinacije nema i da taj virus može da nanese velike ekonomske štete i samim seljacima, a i naravno i državi.
Veterinari su u periodu preproglašenja epidemije obilazili uzgajivače po selima i informisali ih o preventivnim merama koje treba poštovati, ali i šta raditi ukoliko prepoznaju kod životinja simptome bolesti. Obavezno je prijaviti nadležnoj i veterinarskoj službi svaku promenu u zdravstvenom stanju svinja. Svinje koje su spremljene da se kolju za nedelju, za dve, za tri, znači zaklati možda što pre, jer nikad se ne zna, znači u pitanju je opasna virusna bolest koja se lako širi i prenosi i svakako je bolje da imamo što manje broj svinja na terenima jer manje je mogućnost da dođe do pojave afričke kuge. Klanje nije zabranjeno do današnjeg dana, niko nije doneo rješenje o zabrani klanja, dovoljno je samo da se uradi analiza na trihinolu, jer ako ima neki simptoma koji bi upućivali na afričku kugu, znači obavezni su i dužni su da se obrate veterinarskoj stanici, da ona obiđe, da ustanovi da li ima sumnje ili ne, ali nikako klanje takvih životinja. Ako postoji sumnje, onda uzimamo krv, bris iz ušne vene, kušaljamo na analizu i dobijemo onda rezultat. Stručnjaci veterinarske klinike od početka godine rade i vakcinaciju pasa protiv besnila. U toku je vakcinacija u selima, a do kraja meseca počeće i na teritoriji samog grada. Cena vakcine je 800 dinara, a cena sa čipovanjem iznosi 1750 dinara. Također, kaže Živić, u toku je dehematizacija ovaca, jedna vrsta zaštite ovaca koja će početi da se jagnje u naredne dva meseca, ali i vakcinacija protiv klostridijalnih infekcija. Ova kontinuirana vakcinacija počela je da daje rezultate jer se na taj način smanjuje smrtnost kod jagnjadi. Povodom Dana škole i školske slave, Osnovna škola Sveti Sava u saradnji sa izdavačkim kućama Logos i Klet organizovala je besplatne stručne skupove za nastavnike razredne i predmetne nastave u osnovnim školama. Prisustvovalo je oko 310 nastavnika iz Pirotskog okruga. Ovi stručni skupovi akreditovani su od Zavoda za unapređenje obrazovanja i vaspitanja. Na inicijativu učeničkog parlamenta Mlekarske škole dr. Obren Pejić u školi je realizovana humanitarna akcija. Prikupljena su novčana sredstva za pomoć đacima osnovne škole Dobrinka Bogdanović u selu Strelac. Učenici škole iz Strelca danas su posetili Pirotsku mlekarsku školu, obišli prostorije ove obrazovne ustanove i doma za smeštaj učenika. Organizovan je zajednički ručak učenika dve škole. Direktor Mlekarske škole Nenad Đorđević kaže da mu je drago što su učenici prikupljajući pomoć za đake iz Strelca pokazali solidarnost i pomogli onima kojima je to potrebno. Dodaje da je ovom aktivnošću upotpunjen početak proslave školske slave Savindana. Ansambl Narodnog pozorišta Pirot večeras će izvesti predstavu Nema dade, nema bate. Početak predstave je u 19:30, a karte po ceni od 300 dinara mogu se kupiti na biletarnici pozorišta. Srbija u ritmu Evrope. Najveće je dečije takmičenje u Srbiji, namenjeno takmičarima uzrasta od 12 do 20 godina koji su talentovani za pevanje i ples. Grad Pirot se pridružio ovoj manifestaciji. Audicija za takmičenje u ovom programu je u nedelju u sali Doma kulture i počinje u 15:30. Odabrani će svoj talenat za pevanje i ples usavršavati tokom šestomesečnih priprema sa trenerima glasa i umetničkim direktorima scenskog performansa Ritam Evrope. Zainteresovani se mogu prijaviti u svojoj školi. Ovaj program će se tokom godine emitovati na Prvoj srpskoj televiziji uživo iz Vranja, grada pobednika prošle godine. Podršku deci i omladini kroz ovaj televizijski format daju ambasadori zemalja Evropske unije, Australije i Izraela. Na početku sportskog bloka u Hronici okruga govorimo o karateu. Prvi turnir Karate Premier Lige u ovoj godini počeo je danas u Parizu i traje do nedelje 26. januara. Piroćanac Uroš Mijalković takmičiće se u borbama do 84 kg. U njegovoj kategoriji prijavljeno je 60 boraca. Mijalković na tatami izlazi sutra oko 12 sati. A u 15. kolu druge muške lige košarkaški klub Pirot sutra gostuje u Čačku gde se sastaje sa ekipom Železničara. Utakmica počinje u 19 sati.
Najveći problem košarkaša Pirota pred gostovanje u Čačku je nedostatak termina za treninge zbog izuzeća hale Kej gde će se tokom vikenda održati sajam pirotske peglane kobasice. Što bi naš narod rekao, uz malu pomoć prijatelja, to su ipak rešili. Evo sad putujemo za Dimitrovgrad, da nastavimo fenomenalnu saradnju sa košarkaškim klubom iz Dimitrovgrada i sa sportsko-turističkim centrom iz Dimitrovgrada, sa Vasilom Andrejevom kao njihovim direktorom. Ovim putem se zahvaljujem na predivnoj saradnji. Uvek kad imamo problema sa našom halom, smo mi kod njih i oni kad imaju problema su oni kod nas. Videli smo ove nedelje, smo čak i nekoliko zajedničkih treninga odradili sa Dimitrovgradom, tako da se ta uspešna saradnja nastavlja i nadam se još puno godina da će biti ta saradnja. U skraćeni roster glavobolje treneru Spasiću zadaju i povrede Mukanovića i Bjelaka. Oni će ipak biti u timu. Ekipa Železničara ima jedan motiv sigurno više da pobedi, jer njima je preko potrebna svaka pobeda za opstanak, da se iščupaju te zone ispadanja. Znamo da su u ovom rangu takmičenja teško prve sezone, pogotovo da se izbori opstanak, oni imaju velikih problema. Međutim, to su njihovi problemi, nas mnogo ne zanimaju uopšte, mi se spremamo koji za svaku drugu utakmicu, fenomenalno smo odradili skauting kao i uvek, spremni smo da doteramo još danas još te linije što trebamo da doteramo i da odigramo jednu fenomenalnu utakmicu protiv Železničara. Kao i uvek do sada, protivnik je skeniran do detalja. Oni su dobri u tranziciji, dobri u šutu za 3 poena, nezgodni u pick and popu, ali dobro, mi smo se sve to dogovorili kako ćemo da odbranimo, bit će tu i promjena odbrana i svega, tako da ne bi da otkrivam mnoge stvari, ali sigurno ćemo, svi smo silno motivisani, ipak idemo u grad košarke da igramo, u Borčevu halu, jednu od retkih hala gde se igra samo košarka, da kaže, silno je to još jedan dodatni motiv i nadam se da ćemo da pokažemo čačanskoj publici zašto smo u vrhu tabele. Utakmica 15. kola druge muške lige, Železničar košarkaški klub Pirot igra se u Borčevoj hali u Čačku u subotu od 19 sati. Snowboardere skijaškog kluba Stara planina od sutra do 28. januara očekuju prva takmičenja u ovoj sezoni. Takmičenja u nekoliko disciplina održavaju se na Kopaoniku. Iz pirotskog kluba učestvovaće 4 takmičara: Mila Zdravković, Dina Panić, Ilija Pešić i Nemanja Pešić. Ova takmičenja boduju se za nacionalno prvenstvo, a za Nemanju Pešića, reprezentativca Srbije u snowboardu, je i FIS međunarodna trka. U klubu kažu da su imali dobre pripreme i da očekuju dobre rezultate. Ovo je bila poslednja informacija u večerašnjem izdanju Hronike Pirotskog okruga na dlanu. Ostanite i dalje uz naš program. U ime ekipe koja je realizovala ovu emisiju, ja vam želim prijatno veče i ugodan vikend.